Veliki pozdrav gledateljima Moje Arene, nalazimo se u pozorištu na Terazijama i čekamo našu poznatu glumicu Jelenu Jovičić. Verovatno znate da se više od jedne decenije bavila odbojkom, ali nisam sigurna da znate da je veliki zaljubljenik u fudbal, s obzirom da su njena dva brata veoma uspešna u ovom sportu, da voli Zvezdu, da pamti Bari, ali da joj je tenis ušao u srce jer joj je treći brat uspešan teniski trener. No hajde čujemo njenu priču. Jelena, pre svega veliko mi je zadovoljstvo što ste pristali da budete gost Moje Arene i što ste nas pozvali ovde u pozorište na Terazijama, mi malo čujemo muziku, da, jer se spremate za mjuziklo, da tako? Tako je, hvala vama. Bolje vas naša, što bi se rekla. Da, nismo mogli nikako da se ukačimo, ali ipak smo uspeli. I to kad je u toku obnova večeri mjuzikal na Terazijama. Ja sam svoje obavila, pa eto, u pauzi imamo tu privilegiju da čujemo kako nam, recimo, Slave peva. Ja ćemo vas čuti posle i videti. Možda malo da snimimo. Da, imamo posle zajedničko numeru, tako da možete da uslikate ako budete ostali do samog kraja. Morat ćemo malo da snimimo. Kada kreće sa repertoarom? Repertoar kreće sad u subotu, imamo prvu predstavu, baš reviju. Pa onda jedna po jedna Mama Mia, pa već ne znam kako, Žene na ivici nebo sloma, već smo dobili repertoar i za oktobar. Tako da počeli smo i uče smo imali prvu čitaću probu za novi musical koji spremamo za Balkan Express. Tako da je to, eto, ekskluzivno prvi put sad vama i prvi intervju kada vam saopštavam to, da je proba protekla sjajno i da je predivna ekipa, jedna pozitivna energija, dve podele. Tako da srećna sam zbog toga, jer se to dugo čekalo, to će biti veliki hit. Ne samo u Beogradu, ja mislim, nego u čitavom regionu. Ja se tome radujem i mi ćemo doći svakako da vidimo. Pozivamo i naše gledalce. Iako je sportska emisija, ja moram na samom početku da pitam odakle umetnost. S obzirom da smo pričale malo pre početka intervjua da ste iz sportske porodice, odakle vama gluma? Pa, mislim, nisam iz sportske baš porodice, ali familije da, jer tata, on je arhitekta, a mama je stomatolog. Ali ja sam imala veze sa muzikom i sa sportom, jer moja dva brata su bili fudbaleri, igrali su za reprezentaciju Srbije u fudbalu, Marko Perović stariji i Petar Đenić. Obojica su igrali za prvi tim Crvene zvezde. I Marko je igrao i za prvu ligu, za Viteze, za Kremoneze i tako u Calcio ligi. A Petar je igrao na Kipru, igrao je u Nemačkoj, u Alenu i sad drži časove, odnosno ima akademiju fudbala u Amsterdamu. A Marko je trenutno trener u Singapuru. Tako da radno je, što se toga tiče, nisu bili sportisti, nego su još uvek sportisti. A jedan brat mi je prvi trener, Jelena Janković, teniski, koji je sada direktor Tipsarevićeve akademije tenisa u Atini, Nikola Jovičić, tako da. Tako da ste vi nama idealan sagovornik i eto, samo ću pitati kako vi na glumu, pa da vas onda sve lepo ispitamo ovom sportskom delu. Pa to se stvarno, mislim, to sam nekoliko puta, dosta puta ponovila, valjda ljudima zanimljiva ta priča, ali ja sam studirala lingvistiku na Filološkom fakultetu, pa sam radila u nekom butiku u Pančevu, u nekoj maloj ulici, gde je jedan dan došao citav tim filma Crna mačka, beli mačor da se snima. Emir je radio, režirao, a meni je prišao njegov direktor za casting, Boban Dedeić, sada već moj dobar prijatelj, i on me je pitao da se pridružim i tu je bilo malo pregovore. Ja sam se pridružila na kratko, međutim, Emir je pitao da li mogu da ostanem do kraja i umesto 4 dana sam snimala skoro 6 punih meseci, izradila i super lovu, a i napravila jedno fenomenalno, kako da kažem, ja sam skretanje u karijeri, jer sam sasvim slučajno upala u tu dramsku priču, pa sam posle toga bila pozvana na još 2 filma, da snimam Bure Baruta i još jedan. I moje kolege, na njihov, u stvari, nagovor sam otišla na prijem i oni su mi donali tekstove i sve, Ivan Bekjarev, Sergej Trifunović, tu je bila Milena Dravić, Mira Joković, Azra Čengić, svi su, ajde, ajde, vidiš da te zovu, i hvala im na toj, eto, inicijalnoj podršci, jer ja nisam ni znala da to postoji.
ništa nisam znala o glumi, niti me to zanimalo, niti sam mislila da ja jesam za to, jer kažem, bila sam i sportista i to. Međutim, ispostavilo se u stvari da je taj sport da može meni pomogao, jer na prijemnom ispitu, između ostalog, 7 dana traje prijemni ispit. Pored tih tekstova koje vi govorite, vi, ako, kad uđete u uži izbor, ja sam ušla u uži izbor, to je već stvarno verovatno bilo i do mene nešto, jel? Onda smo imali svaki dan scensku akrobatiku, scenski pokret, scenske borbe. I tu ste sve mogli da dominirati. I ja sam na tim poligonima, zato oni klasičan poligon se polaže, ono, znači onaj krug vrtiš, pa onda greta, pa se sadiš, pa se uže, popneš, pipneš, vratiš, to. I ja sam, zvali su me u toku prijemnog, neću da kažem, jedan profesor me je pozvao i rekao, samo da vam kažem, mi smo stvarno iznenađeni, jer se i do sada nije desilo da kod svih profesora imate plus i muških i ženskih. A na svim akrobatika imali ste pluseve, jer ja sam dosta ovako okretna i hvala sportu zbog toga. A i nekako sam disciplinovana. Mislim da je koncentracija mi je dobra, jača strana. To je verovatno isto zbog tog sporta. Jer umem da ono, odaberem šta mi je važno i da se povučem, da se pripremim i da odradim u tom trenutku da dam sve od sebe. Za izglede savršeno, vitki ste, prelepi ste i pitaću vas kako održavate tu liniju, pa ćemo pričati i o tome, ali bih vas sad malo vratila na onaj period odrastanja, kada se svaki klinac, klinka susretne sa loptom, u vašem slučaju to je bila odbojkaška, je li tako? Jeste. Da. Da, pa prvi susret s loptom bio s teniskom loptom, tu sam bila užasna. Ja, u stvari, ustajalo se u 6, pre škole ideš, treniraš, pa ideš u školu, to je tako bez veze, roditelji, nemojte to da radite svoje deci. Deca treba da imaju detinjstvo i da odrastu sa svojim drugarima i to, a onda kad pokažu interesovanje za nešto, kao na primjer Novak, oni ranije to pokazuju, to podržite, ali ako nije, nema potrebe, stvarno, tako da sam zamrzela bila tenis, zamrzela sam klizanje, zamrzela sam razne plivanje i tako nešto, da sam morala u ladnu vodu, pa napada, ono, cvokoćeš na ledu i tako, ali opet mi je nešto i ostalo od toga, tako da posle sam, recimo, tenis zavolela, pomirili smo se, tenis i ja. Kad pa i uz brata možda malo. Da, 13-14 godina, da, onda sam na zidu lupala u Nišu sa sestrom, celo leto smo igrale tenis i to dobre smo bile. I druge devojke su već izlazile, mi po ceo dan tenis u zid i to je super, u stvari, što posle vremenom, u stvari, otkriješ da ti nisi antitalenat za taj sport, nego prosto su neke druge okolnosti učinile to da tebi to ne bude privlačno. Zanimljivo, treba biti u tom zreo. Da, treba stvarno pratiti svoje dete i gledati šta njega zaista zanima, a ne ono šta vi ispunjavate svoje neostvarene želje iz detinjstva. A kako vas je zainteresovala odbojka? Ta epoha je trajala 12 godina. Tako, išla sam iz sporta u sport, nigde se nisam pronašla, pa pošto je moj tata imao, tada je već bio uveliko privatnik 90-ih, on je jedan od prvih privatnika, ako nije prvi u Pančevu, onda je taj njihov arhitektonski biro bio sponsor Dinamo od odbojkaškom klubu, prvom timu, i onda je on pitao, pa dobro, ajde, što ne probaš tu odbojku, mi tamo sponzorišemo prvi tim, ti kreni od nule. Pa sam otišla na Mitrovac na Tari u one paviljone, sećam se, i tu je bio moj prvi susret s odbojkaškom loptom i meni se to dopalo. Tako da sam tu ostala dugo, više od 10 godina. Koliko tačno, ne znam, da ne bih slagala, ali stvarno sam dugo bila i na kraju stigla do tog prvog tima i išli smo na utakmice, normalno sve, znači treninzi, pripreme, sve što svaki sportista ima. Tako da, zahvaljujem. Je li bilo nekih uspeha koji bi mogli sada se pohvalimo? Pa, tada Dinamo nije bio u prvoj ligi, sada već jeste i to je zaista velika stvar, ali svakako mi je drago što je tim za koji sam ja igrala sada prva liga. Nismo, više smo bile lepe nego što smo imali neke rezultate. Čak je to izašlo i u novinama. Da smo više lepše nego što, pošto smo tako sve visoke i lepe, to važi za odbojkašice, su zgodne i lepe. Ali ja sam imala dobre trenere od kojih sam naučila odbojku. Dobro sam naučila. Sad, naravno, bile su tu Poštar iz Vršca, bio neprevaziđen u to vreme kad sam ja igrala. Tad si igrala ona stara odbojka, 5 setova, gde nije svaka greška poen, nego se boriš za svoju loptu, pa onda ako dobiješ
pobediš taj poen, onda je to tvoj poen. Tako se to dugo trajale, te utakmice su bile vrlo ovako iscrpne i iscrpljujuće, tako da nije bilo lako biti odbojkaš, u isto vreme i srednjoškolac i pre toga naravno i osnovna škola. Ali je bilo jako lepo, ta druženja, nikad neću da zaboravim, su najlepše prijateljstva i te pripreme i sve gde smo mi naučili sebe disciplini, da koliko minuta zakasneš na trening, toliko krugova oko fudbalskog stadiona moraš da istrčiš ili ako ja, nisi primeran, tako da ne zaspiš posle 10 i ja tebe digne Dušan Bokšan, moj trener, koji je bio najduže moj trener i koga baš mnogo volim i moj prijatelj je, on nas onda kaže tri kruga oko Mitrovca na Tari i trči šta ćeš. Bilo je jako lepo i tu sam stvarno sebe dovela u red. To je kao za muškarce vojska, za nas je sport, a i naravno i za muškarce sport, ne kažem, nego samo kažem, mi nemamo vojsku, pa nam to dođe kao neka vrsta. Da naučimo da poštuješ autoritet, on sigurno zna više od tebe. Drugo, da radiš na sebi, da dobiješ tu motivaciju, da koncentraciju, da stigneš do pobede i da prihvatiš poraz, da ne popuštaš sebi jer su najteže bitke sa samim sobom, znači mentalne, a to imamo danas u ovako in the air, što bi se reklo, novaka od koga to mogu da uče mladi sportisti, kako on u stvari radi na tom, mentalno je strašno jak, ali je to sve povezano i sa duhom. Tako da ne mislim da to ima veze samo sa tim rad na mentalnom tom nivou, nego je to sve povezano. Sport oplemenjuje i učvršćuje sve te veze sa samim sobom i sa našim duhom i sa i moramo da budemo zdravi. Tu naučimo da čuvamo svoje zdravlje. A posle i na akademiju, kad sam došla, moj profesor je govorio, glumac mora da bude zdrav. Tako da ona umetnica mora biti zdrava, to je tačno. A sad me zanima, slušam vas sve vrijeme i pre početka intervjua ste rekli da vam je sport pomogao. Da li je to bilo ovo što smo pominjali na početku prije upisu na fakultet ili imate nešto drugo? Pa da, i naravno da jeste, zato što je on bio već integrisan u moju ličnost. Ja kad sam došla tamo, ja sam se sigurno po nečemu izdvojila, prvo što sam bila i prva na listi, ali ajde, okej, nema to nikakve veze, često budeš prvi pa ništa ne napraviš. Nego sam prosto ja, ne mogu da kažem da ne znam za poraz, nego umem da prihvatim poraz i znam da se medalja, što kaže Vanja Grbić, obožavam tu njegovu rečenicu, medalja se postiže na treninzima, na utakmicu, samo odeš po nju. To znači da ja stalno radim na sebi i kad nemam predstavu i kad nemam neki festival i kad nemam neki nastup, ja radim na sebi na toj kondiciji, kroz svoje zdravlje, čuvam ishranom, kretanjem, vežbama, koliko mogu, mentalno pazim šta gledam na televiziji, pazim šta čitam, pazim koje predstave gledam. Ne radim sa svakim, ne družim se sa svakim, ne jedem sve, ne provodim vreme svugda. Znači, stvarno biram, jer to mi je besplatno. Ko mi to može zabraniti? Niko. Tako da to sve je integrisano u moju ličnost, pa onda, naravno, ne ovako kao danas, jer sa svojih 48 godina potpuno drugačije rezonujem nego kao sa 22 koliko sam imala kad sam upisala akademiju. Ali mislim da je to deo te moje neke stabilnosti, da kažem, u poslu. E sad, ono što me zanima, da li ste, pored toga što ste igrali odbojku, da li ste i pratili odbojku, da li ste imali idole, da li ste išli na utakmice? Ne, naravno. Šta pamtite? Pa, išla sam na te neke lokalne utakmice i gledala sam. Čak nam je to bilo i obavezno. Tad nije bilo interneta, pa nisi imao gde da gledaš. Bila je, recimo, na pripremama nam Zoran Gajić ili Dušan Bokšan puste na televizoru, to nam je bilo obavezno. Kad je slobodno vreme, onda sat vremena tog slobodnog vremena je obavezno gledanje Koreanke protiv lupam Kineskinja, igraju odbojku i onda nam zaustavlja i govori, pogledajte kako su napravili napad. Ona sada pravi, ne znam, napad iz zadnje linije, iz prednje linije, kako se radi blok, kako su pozicija tela u bloku, u napadu, da se savijaju noge, ne. Sve smo to učili tako da, eto, i gledali smo i na
televiziji smo pratili, a išli na te neke utakmice na koje su nas vodili. Tad nije bilo mogućnosti da kod danas, sad ne znam, da dolaze kod nas, da neka svetska prvenstva, pa da ti imaš da gledaš ili da ideš preko to da gledaš. To nije bilo, ali kažem, svaka šansa je bila iskorišćena kad god je nešto da se pogleda. I dan danas volim da pogledam dobru žensku i mušku odbojku, s tim što ne pratim u smislu da sam fanatik sad, pa ne znam, trenutno. Ali neka olimpijada kao da, sada se odvija. Da, pratim neke odbojkašice turske, ove, njih volim, ove, ima jedna jako zanimljiva ofarbana, kratko ošišana plavuša, baš je dobra, odlična je. Ne znam kako se zove, nju pratim na Instagramu, ali od ovih naših pratim naše reprezentativke i pratim našu normalnu reprezentaciju i smatram da su fantastične. Neki su postigli svetske rezultate i čestitam im na tome. E sad pratite i Zvezdu, pa da vas vratim u period kada ste zavolili crveno-belu boju, da li je to bila porodična tradicija ili kako? Moj tata je bio zvezdaš. I ovaj, sećam se, gledali smo zajedno i tu utakmicu u Bariju, kada je Zvezda bila pobednik u Kupu šampiona, tako? Tako da je za mene Crvena Zvezda, kad kaže neko fudbal i sport, ja pomislim na crveno-belo, izvinjavam se svim partizanovcima, evo sad sam u crno-belom, to nešto znači, ovaj, ali nisam fanatik, nego prosto, eto, moja braća su igrala, ali ja se izvinjam, kakav je osjećaj kada doživite Bari? To je nešto o čemu svi pričamo i sad, bez obzira što gledate na Majlovom ekranu, da, ali mi smo to gledali nešto uživo, da, to je nešto fantastično. Sad se toga sećam, mi smo skakali kao i svi, ja mislim da su svi skakali po dnevnom boravku dok su gledali to, ali to je neverovatno, taj osjećaj praćenja cele utakmice, ta naša vera da ćemo mi pobediti i odlična reprezentacija, odnosno nije reprezentacija, nego Zvezdin tim, koji je bio kao reprezentacija. To je jedan dream team bio i mi smo, imam utisak da je svako od nas osetio ponos u srcu kad su oni zapali taj gol na kraju. Tako da vidite šta sport radi od čoveka. E, to je sport. To je sport i to treba da bude sport, a ne nešto drugo. Sport je samo to. Jesu vam to i omiljeni fudbaleri ili koje prve generacije pamtite kada se spomene klub iz Ljotice Bogdana? Pa to su baš oni, zato što smo prosto bili šampioni i ja sam bila ponosna zvezdašica. Niko nije mogao da nam onako prismrdi, što bi se reklo, ali naravno da sam poznavala i na primjer Pixija i tu celu priču nisam upoznala tu postavu, oni su stariji, ali recimo Sinišu Mihajlovića sam poznavala iz te Zvezde kao, jel, malo starije. Bata Živković, s njim sam baš dobra. Krupniković, sad da li je Krupnik igrao za Zvezdu, ne mogu se setim, ali družili smo se. Moj brat, ma bilo je tu još njih, ali ne znam. Da, znam Binića, Dragišu sam upoznala sa njima. To su sve neka druženja bila privatna, neke žurkice ili izlasi, ili moj brat... Koje nam vas ostaje najveći utisak od svih ti sportista koje ste, fudbalera koje ste upoznali? Ko vam je onako veličina, ne samo na terenu, nego i ovako? Bata Živković. Da, i da, Ramba sam upoznala, jeste. Bata Živković, jer prosto moj brat se najviše s njim druži. I najviše, ali sam... Upoznala sam i Batu Mirkovića i njega izuzetno cenim i poštujem. Upoznala sam Savu Miloševića i njega cenim i poštujem. Tako da, bilo je tu i Sašu Ćurčića i on je blesav skroz. Ali bilo je, kažem, i Partizanovac i Zvezdaša, ali ja sam, moje srce je uvek nekako naginjala Zvezdi. E sad, da spomenuli smo braću na samom početku, pa da ih ne zapostavimo, a kako je izgledalo pratiti i navijeti za njih? Pa fantastično. Mislim, ja sam bila na stotom derbiju, samo da vam kažem. Na stotom derbiju sam bila, igrao je moj brat. On nije igrao od početka, nego je uveden u nekom trenutku, ali on je tad bio tek pridošao, jel? Ali bila sam i gledala sam i neke druge utakmice gde je on i dao golove, neki hat-trik je imao. Gledala sam isto hat-trik je imao u Holandiji, u Vitezeu kad je igrao. I to jedan je dao glavom. Tako da je to baš bilo fenomenalno. Tako, bila sam, pratila sam i bila sam ponosna, normalno. Nisam išla nikad među zvezdaše, nego sam uvijek bila na zapadnoj tribini na Marakani kada sam bila. I bila sam, recimo, na utakmici naše reprezentacije. Ne mogu da se setim da li moj Marko tad igrao. Kad smo bili protiv Hrvata, kad je nastala struja, mi smo bili tad Jugoslavija. Jugoslavija protiv Hrvatske i nastala je struje, to je bilo jako zanimljivo. Šta se onda desilo? Pa da, Hrvati su se uplašili.
reprezentativci, mislili su to neka diverzija. I meni je bilo to zanimljivo s te psihološke strane da pratim šta će sad da se desi. Bacili su suzavac odmah tu gde sam ja, tad sam prvi put iskusila i suzavac, tako da je to bilo strašno, ono baš su nam suze tekle i to je strašno peče, ali sećam se da su oni bili potpuno kao, mislili su da neki teroristički napad i nisu znali šta da rade, da li da idu tamo i onda su ih isproveli. A kad smo izašli napolje, sećam se, konjica je bila, ne psi, nego konji, su bili toliko valjda iscrpljeni od svega toga, od te stampeda koji je krenuo, da su, sve mi je pena ovako išlo i ta cela situacija, to nikad neću da zaboravim, mi smo ispod tih konja prolazili. Da. Ispod dva spojena konja smo se ovako provlačili ispod te policije. Baš je bilo onako nezaboravno iskustvo, puno adrenalina, da kažem. Tako da, eto, i jel pamtite još neku takvu utakmicu pre nego što vas pitam za vođe navijača reprezentacije Srbije, što ste bili ti, vi i Boda Vinković? Da, pa da, bili smo vođe navijača na svetskom prvenstvu u fudbalu u Nemačkoj, 2006. mislim da je godina bila u pitanju. Bila sam na svim tim utakmicama, mi smo imali punkt i tu su okupljeni naši navijači koji su iz Nemačke, a i neki su i došli. Imali smo jedan kao binu, mi smo bili voditelji, a gosti sa nama, takođe među nama koji vodimo naše navijače, su bili oni koji su zabavljali, jel, muzički, su Luis Ljubiša i njegov sin Marko Luis. Tako da bilo nam je lepo. Jedino što nije bilo lepo, što sam bila na toj utakmici Argentina-Srbije, da smo dobili 6 golova, mi ništa. Pa su nas, znaš kako, tužno gledali, kao samo su se okretali ka nama. Kakav je bio Boda? Ona mi je bio gost, on je vatreni partizanovac, vi su zaštita. Kako je to izgledalo? Boda je divan, Boda je predivan. Ja Bodu obožavam, s njim sam radila baš puno. I tu Beoviziju smo radili 3 godine za redom, pa su nas valjda zato i spojili tato da radimo. Ja Bodu toliko volim, ali tako ga retko viđem i stvarno sam ga ostala željna. Tako da se nadam da će nas neko kroz neki projekat spojiti, jer mislim da baš smo dobar tandem i super funkcionišemo. Šta očekujete sada od reprezentacije? Evo, krenulo je sve iz početka. Pa ja ne mogu ništa da očekujem, jer to trenutno ne pratim. Ali ono što mogu da kažem kao savjet, da li će to uopšte iku slušati, da li sam ja za njih dovoljno kompetentna po njihovom mišljenju da to kažem, ali mislim da jesam. Nije važno forma, važna je suština. Treba svaki taj fudbaler sam za sebe, kad se zatvori u 4 zida, i treneri, pomoćni treneri, svi koji su deo tog tima, da se zapitaju zbog čega to rade, zašto se bave tim fudbalom, sportom. Da li to rade zbog novca, da li to rade zbog slave, zbog toga što će sebi obezbediti, eto, sve to neke spolja, neke stvari, ili su tu od malih nogu zato što to vole. Da se vrate u svoje detinjstvo, u sebe kad su bili mali, da iz toga krenu. Back to the basic je jedina ispravna stvar u umetnosti, u nauci, u sportu, svugde gde moraš da utkaš deo sebe da bi bio drugačiji od ostalih, gde kreiraš nešto. Oni su isto kreatori, neku vrstu umetnici, sportisti. Znači, oni kreiraju igru i treba svaku igru da krenu iz početka. Stalno se vraćam na tog Novaka. Možda bi trebalo da ga posmatraju kako on to radi. To radi, tako. I nije važno ni kako ste se obukli, ni koje devojke šetate, ni gde se pojavljujete. To nije sport. Sport je ono drugo. Tako. Sve ono što je manje privlačno drugima koji to gledaju, a vi to ne radite zbog drugih, radite zbog sebe. Prema tome, ili jesi, ili nisi, ili će te pamtiti, ili te neće pamtiti. A pamte se najbolje. E, malo ste i kao sportisti, jer kao ako oni izađu na teren pred publiku, tako i vi isto ovim daskama koje život znače, nema tu prevare. Nema, da, zaista, pogotovo pozorište. Pozorište je u stvari osnov onog što mi kasnije prezentujemo, što smo naučili tu, to kasnije prezentujemo na filmu i seriji. Zato svaki glumac, dobro je da uvek ima tu vezu sa pozorištem, koji ima sreće normalno, i da nikad ne odustaje od toga da bude pozorišni glumac, jer od tu će sebe da kleše kao umetnika i da sebi zadaje nove zadatke, da isprobava. Svaka predstava ti daje novu šansu za to, a na filmu nema. Ti što se snimio, snimio, to se snimi i to ostaje ta greška ili ostaje taj achievement, to dostignuće zauvek.
Upravo se čuje muzika, da, mislim da je vreme da vas polako da. Puštam, da se spremite za ovu grupnu scenu je, i nastup. Ja sam uživala sa vama, nadam se da je vama bilo lepo vreme, bilo proletalo. Deep, da, uvek proleti, imamo čemu da pričamo. A ja, Bogu hvala, nikad nisam bila neka ćutalica, nego uvek pričam. I odlično ste bili sagovornik kada je sport u pitanju. Za sam kraj, ovo je vaša kamera, ili imate neki sportski ili životni moto da odjavimo emisiju? Ili da ponovimo opet Vanju? Da, pa možemo Vanju da ponovim još jednom, a to je da se medalja osvaja na treninzima, na utakmicu se ode po nju, a taj ko treba da ide po tu medalju i ko je osvaja na treninzima, on mora da voli sebe i da bude ono što jeste, da prati sebe i da ulaže u sebe. Sve to posle spolja, taj, to je garnirum, to dođe samo od sebe, a i na kraju kad dođete u neke godine, kao ja, shvatite da stvarno nije sve o tome. Mislim, shvatila sam ja to davno, nego hoću da kažem da gledam ljude, zaista je sve u tome kako se vi iznutra osjećate. Džaba sve spolja. Znači, taj sport, vi imate ulaznicu u raj sa sportom. Ja na ovo više nemam šta da kažem, hvala vam još jednom puno. A ostaje mi samo da završim emisiju sa pozivom da nas pratite i narednog petka. Kao što znate, prijatelj naše emisije SoccerBet daruje humanitarni tiket u iznosu 10.000 dinara u ustanovi koju naša gošća izabere. Jelena je ovoga puta odlučila da ja budem srećne ruke i da ukoliko budem precizna i pogodim sve parove na tiketu, ovaj iznos uvećam i pomognem Zvečanskoj. To je moj izbor za danas. Naš gost je ovako prognozirao.